18-godišnji Nikola Mikić iz Stare Pazove se bavi kickboksingom 3 godine. Za to kratko vreme osvajao je brojne, najčešće zlatne medalje, ali najvažnija mu je poslednja. Na prvom senijorskom takmičenju Karlovac Open u Hrvatskoj okitio se srebrom u disciplini low kick. U četvrtfinalu je pobedio Slovenca, zatim Mađara, da bi u finalu bio poražen od momka iz Srbije. Trebali smo da idemo prošle godine, to mi je bilo, trebalo da bude juniorsko, da se takmiče kao junior, ali nismo išli i mislim da je možda čak i bolje što nismo, zato što mislim da tad možda nisam bio spreman. Sad je već druga, mislim, malo mi je bilo i čudno kad je rekao trener da ćemo da idemo, prvo to da što je senior, to da što je jako, ali mislim, on je verovao, ja sam verovao, spremili smo se, prošlo je tako kako je prošlo. Na nagovor drugara kreće da trenira bez prevelikih očekivanja. Kako je vreme odmicalo, Nikola je postajao sve ozbiljniji sportista. Došao sam onako rekreativno više i to je onda polako krenulo moja zanimacija za sport. Onako postao sam baš fanatik za trening, za kickboks i jednostavno sve tim nekim putem išlo. Podjednako važan deo Nikoline karijere je trener Bojan Džepina, bezrezervna podrška koji je prepoznao u njemu volju i žar za uspesima. Kad sam ga video na prvi pogled, nije mi delovao kao neko ko će biti već praviti rezultate kao danas, ali vremenom njegov trud, zalaganje, posvećenost, njegova volja za treningom je promenila neko moje mišljenje. Kako on kaže, nekada je i sam osvajao, a danas stvara šampione. Ja dok sam bio takmičar, prolazio sam te neke stvari i znam otprilike šta njemu sada treba da bi on bio vrhunski takmičar i sportista i koji tip podrške. I tako da u tim nekim stvarima mu dosta pomažem ja. Na ovom evropskom kupu, gde je bilo više od 2.500 takmičara, Nikola je dokazao svoj kvalitet. U martu ga čeka državno prvenstvo u Beogradu, kada očekuje da se kući vrati sa zlatom.